Pre dve godine potpisali smo ugovor, ako se ne varam 6. marta 2020. godine postavili smo kamen temeljac i za manje od godinu i po dana smo ovde sa već 350 zaposlenih, ukupno će biti 1100 zaposlenih. Ukupna investicija 180 miliona evra. Verujemo da će izvoz biti ogroman, gotovo 500 miliona evra kada se sve završi do 2025. godine. Velika stvar za Pančevo, velika stvar za Banat, velika stvar i za Beograd i Novi Sad i mnoga druga mesta. Pitao sam ljude, pa su mi govorili da su i iz Požarevca i Novog Slankamena, Omoljice, različitih mesta naše lepe zemlje. Ali ono što mi se posebno dopalo, što mi se možda najviše dopalo uz sve to što ništa nisam razumeo od stručnih stvari, od tim elektromotorima o kojima su mi gospodin Šprangler i ostali govorili, dakle, to je da sam video naše ljude koji su puni energije, puni ambicije, puni želje da uspeju i znaju da rade nešto važno i za sebe i za svoje porodice i za fantastičnu bavarsku kompaniju Broze, ali naravno i za celu Srbiju. Mi smo kao država pomogli i nismo malo pomogli i ponosan sam na tu pomoć i podršku zato što znamo da će 1100 ljudi ovde imati izvanredan posao i da će ova fabrika doneti mnogo toga dobrog i Pančevu i Srbiji.